Dobar dan, drugari. Nadam se da ste se odmorili i da ste spremni za novu radnu nedelju. Sada nam je na redu srpski jezik i danas ćemo raditi jednu interesantnu priču o životinjama koju je napisao ruski pisac Vladimir Sutejev. On je pisao i ilustrovao mnoge priče za decu, i među kojima su Čarobni štapić, Jelka, Ćudljiva mačka, Petao i bojice, Tri mačeta i mnoge druge. Međutim, mi ćemo danas da radimo jednu njegovu interesantnu priču koja se zove Brodić. Pa vi lepo sedite, smestite se i slušajte, a posle ćemo nešto i da zapišemo. Pošli da šetaju žabica, pile, mišić, mrav i bubamara. Išli i došli do bare. Hajde da se kupamo, reče žabica i skoči u vodu. Mi ne umemo da plivamo, rekoše pile, mišić, mrav i bubamara. Kreke hehe, nasmeja se žabica. A šta onda umete? Uvredili se pile, mišić, mrav i bubamara, pa su se zamislili. Mislili, pa smislili. Ode pile i donese listić, mišić orahovu ljusku, mrav dovuče slamku, a bubamara končić. I otpoče rad. U ljusku udenuše slamku, končićem privežaše listić i napraviše brodić. Gurnuše brodić u vodu, ušli svi u brodić i otplovili. Žabica virnu iz vode da se opet nasmeje, ali je brodić već daleko otplovio, nije mogla da ga stigne. Nadam se da vam se ova pričica dopala. Meni svakako jeste. Sada bih vas molila da otvorite svoje čitanke na strani 28 i da ponovo pročitate ovu priču i da vidite da li ima neka reč koja vam nije jasna. Ako je tako, u vašoj čitanci imate one male ljubičaste knjige kod kojih nam piše nepoznate reči. Pročitajte. Ukoliko i dalje imate neku nepoznatu reč, razgovarajte sa mamom, tatom, bakom ili dekom ili bilo kojim drugim odraslim koji je trenutno sa vama. Kada ste to uradili, vaš zadatak će biti da dopunite sledeće rečenice. Bravo, drugari! Ja vas puno pozdravljam i ljubim i ostanite mi zdravi.